dobrodošli u novu epizodu. Kao što znate, došla sam u Tursku, u mesto blizu Kemera, to je Gönyük. I sada, vi znate da imamo prelep hotel. Ovako izgleda, zove se Transantlan Hotel i Spa. Sigurno vas zanima kako izgleda unutra, pa ću vas povesti. Hajmo! Ovde svakog dana dolaze razni turisti, pogotovo iz Rusije, Srbije, Turske, Egipta, svih država sveta, ali najviše pričaju ruski. Znači, kada mi uđemo, na recepciji dobijamo ovakve narukvice, što znači da pripadamo ovom hotelu i da možemo da dobijemo razne stvari besplatno. Ovde imamo dva bara. Mnogo stolica da sednemo, znači možemo da radimo svašta na njima. I imamo tu recepciju, ovo za goste. I pogledajte ove liftove. Jako su cool. Izgleda kao da bukvalno letiš. Hoćete vidjeti kako izgledamo unutra? Sad ću da odem. Ok, ljudi, i sada letimo! Pogledajte kako cool! Izgleda kao na nekoj palubi broda. Ovo gore su slatke meduzice. Slatko, zar ne? I balti imaju kafe, i ove jako metane stolice. Društvo, tamo se nalazi restoran, a sada da vam pokušam naš vodeni svet. Ta-da! I unutrašnjost izgleda kao druga strana broda. A sada ovaj prelepi bazen imamo, mostić 1, mostić 2. Ovo je kao neko malo ostrvce na kojem stojimo. A znam šta vam pade za oči, onaj lep akvapark, zar ne? Imamo jako lepe tobogane. Meni je iskreno najbolji crveni tobogan. A mislim da ćete vidjeti kako se ispuštam. Jeste li spremni? A sad jedan buć. Šalila sam se, ja ne mogu odeći da se kupam. Ali ajde ipak da vidimo malo bliže ove naše tobogane. Ta-da! Tu su naši divni tobogani. Naravno, ovde svaki dan se održavaju razne igre. Waterpolo, plesovi, zumba dance. Razne aktivnosti u koje Emil i ja uvek učestvujemo. Još neke barove, a tamo se dele i snekovi, hamburger, pljeskavice, razne stvari, sladoled. A naravno, ne možemo to da se stavimo u ovaj video, pa će biti u nekom drugom videu. Zdravo!